Svima radi isto. Hvala. O, meni se evo vam. Izvrti. Da! Nije malo se neke za. Ček, stop. Znači A. B, C, D. D, ovo usporediti. A je za komšu. Da ćemo još probajte B. Probajte B. Ja znam na put. Ajde. Samo da ga... Tamo ne izbjegava mene. Kaže Kristina, ne? ne znam više. Ne. Sam mislio samo... Da. Da, ovo ne vidim. Da, ovo ne želim sad na ovo. Da. Izbjegava. Možda ne znam. Da.